Ja sam Aleksandar Šobotović, glavni urednik i danas, to se večera ćemo pričati o nečemu, rekao bih, vrlo aktualno, a to je aktualni Nobelov dobitnik za književnost, Kazuo Ishiguro, verovatno svima vam već dobro poznato ime. Moram da vam kažem da u moment kada je ta odluka saopštena, bilo je iznadženje za sve nas i u svakom slučaju da shodno tome da nije bio ni na jednoj listi kladioničarskoj i mi smo malo krenuli da idemo za tom drugom navikom da pratimo te kladioničarske liste, u stvari kao što malo pre spomenuh, teška su ovome vremena gde kladioničari se bolje razumeju književnost od samih poznavaca književnosti. Dakle, još nije baš da biće. Shodno tome, evo tamo nema nešto da date. Dobro veče i sad ja odmah da se negde nadovežem i da se ubacim u stvari u ovu osnovnu i prvu priču i odnosno i moju reakciju kada sam čula da je Kazuo Ishiguro dobio Nobelovu nagradu za književnost. Za mene to jeste bilo iznenađenje, ali za mene je to i bila velika sreća. Može da bude procenjena i ocenjena u svetu. Mi ćemo večeras pokušati ovde da negde odgonetnemo zbog čega mislimo i Saše i ja da je Ishiguro veliki pisac i sreća je još bila veća jer zahvaljujući Dereti smo imali prilike još nekim izdavačkim kućama, doduše moram da kažem, ali pre svega Dereti da čitamo možda i tri najbolja romana koje je napisao Ishiguro. U onoj meri koliko se čovjek i njegovi postupci su deo određenih uzbrojeno, utoliko taj čovjek ili jeste živ ili će živjeti svoje smrti. Međutim, on ima taj malo nihilistički pristup gde njegove junaci manje više u toj borbi sa proraznošću, u toj borbi da postanu deo tih nekih kolektivnih uspomena, makar